se glas filmskih umetnica više čuje, centralna je tema i ovogodišnjeg trećeg festivala filmskih autorki, koji će se održati 24. i 25. novembra u organizaciji Udruženja OFF u Kulturnom centru Novog Sada. Zašto je ovakav festival preko potreban u javnom prostoru i kakav je program, reći će nam Tamara Trninić, jedna od autorki čiji film će biti prikazan i na festivalu. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Dakle, čiji glasovi će moći da se čuju na ovogodišnjem festivalu i koji filmovi će biti prikazani? Pa, s obzirom na to da su osnovni postulati udruženja OFF angažovana autorska alternativna umetnost, to su bili i glavni kriterijumi za odabir filmova, tako da će u toku dva dana festivala publika imati priliku da pogleda dugometražni film Ovo da će proći put, rediteljke Nine Ognjanović, ali takođe i veoma zanimljivu kratkometražnu selekciju koju čine filmovi Ševa, autorke Katarine Krstić, Večera sa ljubom, Divne Stojanov, film koja je sata Ika Bašić, koji je ujedno i moj master rad, zatim film Poslednji čin, autorke Une Bojić i film Dan za nas, autorke Tamare Kostrešević. Ono što je jako zanimljivo jeste da se ovi filmovi bave raznim angažovanim temama, s obzirom na to da se 25. 11. obeležava Svetski dan borbe protiv nasilja nad ženama. Filmovi Ševa i Dan za nas se upravo bave tom tematikom na različite načine, direktno ili indirektno. Film Večera sa ljubom je film o jednoj Ljubi, kreatorki festivalskih kostima, šnajderki, jednoj Vili iz grada Kotora, kao i osobi sa invaliditetom. Film koja je sad taj Ika Bašić je zapravo film o susretu generacije, različitih generacija filmskih radnika, ali i o jednom čoveku koji je zaista ostavio neizbrisiv trag u jugoslovenskoj kinematografiji. Film Poslednji čin se takođe bavi jednom jako važnom i angažovanom temom, a to je urušavanje alternativnih kulturnih institucija. A kako to izgleda kada jedno malo mesto u Srbiji poremeti neočekivana poseta, publika će imati priliku da pogleda upravo u tom dugometražnom filmu Ovo da će proći put. Nadam se da nisam nikoga izostavila. Ovo je zaista bogat program, možemo tako da kažemo. Međutim, bit će održana i radionica doku portret Žene snimaju žene. Kakav je koncept i ko može da se prijavi? Tako je. Ova radionica je zamišljena tako da sve žene će imati priliku da intervjuišu jedno drugu, ali da se nađu u ulozi snimateljki. Ideja radionice je zapravo da se naprave kratki, realistični, iskreni portreti žena koji će srušiti predrasude, koji će dati jak društveni komentar, ali koji će pre svega prikazati život žena onakvim kakav on zaista jeste. To je autentičan, nepredvidiv, možemo reći nijansiran. Radionicu će voditi direktorka fotografije Ankica Mićašević. Svi zainteresovani mogu da se prijave putem linka koji se nalazi na Instagram i Facebook profilu OFF Novi Sad. Što se tiče starosne granice, u principu je nemamo. Želimo da damo svim ženama šansu da se prijave. Teme ćemo naravno prilagoditi tome, a možda ćemo i na samoj radionici odlučiti koje će biti teme na osnovu kojih će se raditi portreti. Nije poželjno je, ali nije nužno da polaznici imaju više od 18 godina. Kada već govorimo o osnaživanju žena, u ovom slučaju osnaživanju žena, umetnica, da li će biti organizovani neki paneli ili sesije gde će biti reči o tome i možda iskretanje pažnje na važno pitanje probleme unutar same kinematografije? Mogu samo da kažem, pogodili ste, s obzirom na to već smo spomenuli da se 25. 11. Obeležava Svetski dan borbe protiv nasilja nad ženama. Mi ćemo organizovati jedan panel ispred i iza kamere Nasilje nad ženama na filmu. Taj panel će biti posvećen zamršenim slojevima fizičkog i psihičkog nasilja nad ženama. Kako je to prikazano na filmu, da li dobro ili loše, kada to filmovi šalju pogrešnu poruku. Ali naravno, na samom panelu će biti reči o tome sa kojim vrstama nasilja se žene suočavaju unutar same industrije, koje rade u filmskoj industriji i sa kakvim zloupotrebama autoriteta. Želimo da gošće, odnosno učesnice panela, i dalje ostanu iznenađenje, ali reći ćemo samo da će to biti pripadnice filmske industrije, psihološkinja, tako da možemo reći da će se toj temi pristupiti iz različitih aspekta. Možemo da kažemo da nekako ipak ima manje žena u filmskoj industriji nego muškaraca, i zašto je u stvari važno osnažiti žene autorke?
Tako je, još uvek ima manje žena, mada moramo da kažemo da se situacija poslednjih nekoliko godina popravila. Ima sve više žena u filmskoj industriji. Ono što nas posebno raduje jeste da ima sve više studentkinja koje upisuju Akademiju umetnosti bar u Novom Sadu i studiraju film. Ono što bi svakako moglo biti bolje jeste da ima sve više žena u filmskoj industriji koje rade na odlučujućim pozicijama. A zašto je važno da na ovakav način zapravo osnažimo autorke? Pa važno je nekako film bi trebalo da bude odraz svih ljudi, odraz života. Zato je važno da se na filmu čuju svi glasovi, pa automatski i glasovi žena. Žene su nekako tu da pokrenu pitanja o kojima se možda, koje su zapostavljene, o kojima se manje govori, da pokrenu nove debate, talas bunta, da donesu svoje perspektive. Zato je ideja i ovog festivala koju je podržala Gradska uprava za kulturu grada Novog Sada zapravo bila da osnaži autorke, da afirmiše njihov rad, ali i da podstakne stvaranje ženskih filmskih kolektiva, što je bilo jako važno. I dok god je festivala, to će biti ideja kao i moto koji ste spomenuli na početku, a to je da se glas filmskih umetnica više čuje. Upravo tako. I ono što nas zanima, da li su potrebne ulaznice za sve ove projekcije? Ulaz je slobodan, tako da ulaznice nisu potrebne. Ono što je jako važno jeste da ljudi dođu malo ranije, a iskoristit ćemo i ovu priliku da pozovemo ljude na još jedan festival, naš sestrinski koji jako volimo i koji se igrom slučaja održava u isto vreme, a to je Autonomni festival žena koji se održava 24. i 25. novembra u Boulevard Books. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala i vama i hvala razglednicama što uvijek podržava kulturne manifestacije. Uvek.